Dobar večer, Niš pripada Nišlijama, a ovim mladim ljudima definitivno pripada ne samo Niš, već čitava pozorišna, filmska scena za početak Niša Srbije, a onda negde i Evrope, stand-up Srbije ponovo. Meni, dragi gosti, sa nama i vama u studiju, ajmo total, edo, malo smo preuredili ovu našu scenografiju, dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. A da ja prvo predstavim ove dame, Milica Dimitrijević, zdravo Milice, već se znamo. Zdravo. Sofija Ristić kao posebna, tako kaže Miloš. Pa... tako mi je rekao Miloš na početku. Da. Pa dobro, mi smo jako bliski prijatelji, tako da je odatle ide to posebna. Dobro, dobro večer tebi, dobro nam došla. Vama. Kao posebna, Miloš Unić. Sad malo šetam kamermana koji verovatno treba da padne u nesvest. Dobro večer, Miloš. Dobro večer, Danijela, hvala na pozivu do neba i nazad, jer smo opet ovde. Hvala svima vama što ste došli. Sve što ste mi obećali pred početak emisije, izvešćemo do kraja. Ne, izvešćete do kraja emisije. Sa nama večer Jovan Petrović, nisam pomešala. Dobro večer, Jovane. I Jovan Živković. Dobro večer. Dobro večer, Jovane. Dobro večer. Šta da kažem? Znači, imali ste dva Jovana večeras, Miloš, Sofija i Milica, a pre toga u Prokuplju. Nagrada za najbolju predstavu, za najbolju režiju, za glumicu festivala, za glumicu večeri, za glumca večeri. Je li ostalo nešto ovim drugima? Ništa? Pa, kostimografija. Mislim da nije ništa. Nije ništa. Šta? Pa ostalo. Podelile su se nagrade za mnoge segmente koje čini jedna predstava. Zapravo ono što je suština... oznake pobede na jednom festivalu je da budete proglašeni za najbolju predstavu, da je najbolja režija i da imate neku glumačku nagradu u ansamblu, a mi, boga mi, imamo tri. Tako da se i to desilo i ja mislim da mi srećni od ovoga ne možemo da bude. 42 izvođenja, ja nisam stigla na ono 40. Da. Ali ja se nadam stići ću na 43. Kad zapravo 41. 41. Da, ovo je u programu bilo 41. i približavamo se tom broju 50, koji će biti obeležen onako malo drugačije. Kad će biti to 50? Ja napravim dobar plan od tog 50. jer ovo 40. sam imala previše obaveze. Svakako, bit će vrlo brzo. Nadamo se, sezona počinje oktobra, tako da će ona biti na repertuaru i kad bude došao taj trenutak, mi ćemo sve obavestiti da se to 50. izvođenje ispoštuje onako ljudski, što se kaže. Petre, priča o nama. Jovan. Da. Jovan je Petrović i Jovan Živković. Tebi ću verovatno da pozovem Živko, njega Petar, dok remisi. Dobro, dogovorili smo se. Ajde, predstavimo za one koji nas prvi put gledaju. Je li to priča o nama i koliko dugo mi jesmo samo mi? Kako pitanje. Je li priča o nama stand-up Srbije? Jeste, priča o nama. O zemlji kao Srbiji, o ljudima koji žive u zemlji Srbiji, to je tekst Jovana Jovanovića Zmaja, a on je pisao najviše o Srbiji. Predstava je kao kabare. Da. Njoj političko-satirički kabare. Da, političko-satirički. To koje je propustio prethodno gostovanje Miloša. Ko je bio sa nama, Milica, još? Valentina je bila sa nama kao treći gost. Valentina sada nije sa nama, a Valentini, je li Valentina dobila neku od ovih nagrada? Valentina je dobila nagradu za glumicu večeri. Da. Zajedno sa Jovanom Živkovićem. Zvan je Živko. Zvan je Živko. Od danas, da. Živko, kako izgleda ta predstava sada? To je ta nova postava. Prošli put smo pričali... koliko je preživjela neke promjene od prvog izvođenja, kako se tebi sad čini ta predstava? I dalje preživljava. I preživljava će, da. Ja sam ovu predstavu prvi put igrao pre tri godine. Tri godine. I evo sad sam se vratio. Ovo je prvi put posle tri godine, pošto sam na akademiji i ne stižem od obaveza. Ovo je sad prvi put posle tri godine, tako da... Uhvatili smo ga nekako. Nekako. Kako izgleda biti na akademiji? 14 mladih ljudi, je li tako da? 14 mladih ljudi iz Niša je trenutno... Više. Sad je ove godine još Nišlije upisalo. Akademije. Zašto posebna? Evo, dođe se do toga. Zašto posebna? Sofija Ristić upisala glumu u Banja Luci. Da. Bravo. Hvala. Evo na čemu. Eto teme za razgovor. Dakle, dobili smo Sofiju, dobili smo takođe našu koleginicu iz Akademskog pozorišta koja je igrala u predstavi stand-up Srbije, Nikoliju Mićić, koja je upisala u
Kosovskoj Mitrovici. Dobili smo još jednu nišliku na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. To je znači 17. Čekaj. I Branislav isto u Kosovskoj. I Branislav, da. Da, Branislav u Kosovskoj Mitrovici i još jedna devojka na privatnoj akademiji u Beogradu. Znači, dođu smo do broja 19. Skoro do 20. Ja vam zvani, Živko, kako izgleda studirati na akademiji? Je li teško mladim ljudima, pre svega iz ovog kraja Srbije, da dođu do Beogradske akademije, ali nije teško, kako izgleda? Pa jeste teško, ali ja nisam na Beogradskoj akademiji, ja sam u Kosovskoj Mitrovici. Dobro. Inače, koliko je teško doći do akademije? Šta je sve potrebno? Znate šta, pa sigurno da je teško, jer primaju 10 ljudi od, ne znam, recimo u Beogradu... Ove godine je bilo 500 prijavljenih. 500 prijavljenih, tako da... Da. Jeste teško, naravno. Šta se sve radi na akademiji? Šta ne? A što je tebi bilo od koristi za ovu predstavu? Zanimljivo pitanje. Pa uglavnom, za ovu predstavu neke veštine, predmeti veština, recimo scenski pokret, scenske igre, tehnika glasa. Tako da uglavnom, jeste, svi ti predmeti na akademiji su jako potrebni za ovu predstavu. Jer bukvalno imamo sve, i igranje, i pevanje, i sve. Tako da je baš pomogla akademija da se vratim. Sofiju, to tek čeka. Da, mene tek čeka, ja samo mogu na osnovu priča da onako, i na osnovu iskustva u pozorištu, jer naravno da nije sve isto, ali imala sam tu sreću da sad na akademiji u tom užem krugu mi neke stvari budu lakše, baš zbog toga što sam prošla određeni broj stvari u akademskom pozorištu. Kako izgleda prijemni ispit na akademiji? Pa, prijemni ispit se sastoji iz dva monologa, monolog iz komedije, monolog iz drame, pesma lirska koja se govori i imitacija ukoliko traže. I u Novom Sadu se traži epska pesma. Nakon toga, ako se prođe uži, tu se rade sve stvari koje se rade na akademiji, to jest deo stvari koje se radi na akademiji, ali tu je scenski pokret, scenske igre, akrobatika, dikcija, gluma kao najbitnija. I to je to, mislim da sam sve rekla. Tako da to se svaki dan oni tamo gledaju sposobnosti određenog broja dece koji prođe uži krug i na osnovu toga se daju poeni i koliko profesor bira ko će da prođe na akademiju. Reče, ove godine? Trenutno u Banja Luci je četvoro. Četvoro. Da, ali bit će drugi rok septembra, tako da... A koliko mesta ima? Četvoro. Još 4 mesta. Još 4 mesta. Ko radi sa vama? Sa nama radi i Ruskinja Jelena Trepetova, koja je završila akademiju u Moskvi. Trenutno je u Banja Luci na akademiji, tako da ja sam kod nje u klasi. A kod vas ko radi? Moj profesor je Jovica Pavić. On drži klasu. Koliko vas reče ima? Nas je prvo bilo 10, pa jedna devojka odustala i sad nas ima 9. Koliko je teško raditi i učiti na akademiji za glumu? Svima to deluje privlačno, deluje lepo. Pa jeste privlačno, ali znate kako... Svi bi voljeli da budu glumci poznati, a iza toga šta stoji? Iza toga stoji veliki trud, veliki rad i jako i loših dana i onih lepih, ali u suštini, evo ja kad dođem i pričam roditeljima, znate kako ja ne mogu više ni profesora, ne mogu više ni da živim takav život, ni da ono. Majka me samo gleda i kaže, pa ali imaćeš šta da prepričavaš, kako bi ona rekla, kad porasteš. I sve su to one lepe muke zapravo. Nama sad to deluje kao ja ne mogu više, dokle više, zašto Jovane si ovo radi o sebi, ali zapravo nismo svesni trenutno koliko je to lepo. I stalno gubimo tu svest da smo mi to želeli i koliko je to zapravo i prelepo i korisno za nas. Tako da, u suštini, generalno je prelepo. Bez radi odricanja nema uspeha, je li tako? Tako je. Tako je. Najduže se predstavio, vas dvoje ste najduže predstavio, je li tako, ne? Ja sam najduže predstavio i zapravo sam predstavio odigrao svih... 40. 41, tako. Da, od početka, od juna meseca 2014. godine, od 8. juna, kada smo nakon 2,5 meseca proba sa Vladimirom Cvejićem, našim rediteljem, koga ovim putem pozdravljamo, radili 2,5 meseca, odlučili da premijera bude u pozorištu Lutaka i odlučili da tada ulaz na predstavu budu sva ona neophodna sredstva za ugroženu tadašnjim poplavama i nekako je tada stand-up Srbiju u tom beznađu koje je zahvatilo Srbiju isplivalo kao stand-up Ustani Srbijo
Što pričali smo prošli put, meni to zapravo i ličilo na Vostan i Srbije, čim se videla kako se zove predstava. Da, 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 pa jeste, zapravo stand-up Srbiju ubačen umesto Vostani, zato što živimo trenutno u svetu stand-upa i jednog čoveka koji nešto priča, ostali ga slušaju, živimo, stalno gledamo tu formu stand-upa svuda oko nas i to je trenutno najgranija možda forma pozorišna, koja uopšte nimalo nije laka i zapravo je to jedna bila od ideja i kada smo mi tu bacili se u tu formu, rešio je reditelj da se to zove stand-up Srbije, da malo pomodernizuje naziv, a zapravo je suština ostala ista, jer Čikajava Zmaj je pre 100 i kusur godina pisao nekim stvarima koje su danas nezastupljene, nego sve više i više bude neka dešavanja i bukvalno vi dolazite u situaciju da mislite da živite u nekom vremenu pre 100 i kusur godina, što samo znači da mi nekako na generalnom nivou sa tim moralom nikako da se susretnemo i da se udružimo sa njim i da krenemo na pravi put, već se i dalje ponavljaju neke određene stvari, a Čika Jove je bio pametan, pa je sve tu dečije pesnice stavio i eto, 100 godina i 100 i kusur godina kasnije neko se seti da sastavi te pesme, pa odabere mlade ljude. Tačan broj mladih ljudi, odnosno glumaca Akademskog pozorišta koje je prošao kroz ovu predstavu je 18. 18. Jovan zvani Petar, sam ja zvanično prozvala za Petra. U koliko predstava si ti od ovih 41 igra? Mislim da sam odigrao oko 15. 15. Pa dobro. To je solidna brojka. Kako si se ti priključio grupi? Ja sam došao pre godinu i po dana, malo više od godinu i po dana. Predstava nije pre toga bila igrana dosta dugo, godinu dana, da. I onda je Miloš došao na ideju da obnovi predstavu. Ja sviram harmoniku i to je u suštini odmah bila uloga. Da, zbog harmonike. Bilo je jako teško, to je jako meni naporna predstava. Smo sve vreme na sceni, potrebno je jako puno koncentracije. Pevamo, igramo, puno scenskih pokreta, sviramo. Sat i 10-15, tako no, što prije. Sat i 10 minuta u glave. Imamo jedan predah, samo od minuta. Da. Da. I to ne svi. Da. I to ne svi, da. Ne svi. Mnogo je simbola vezano za ovu predstavu i bukvalno ono što je svakako na ovom festivalu što nam je draže od svega toga što se desilo na festivalu je istorija koja se desila sa ovom predstavom. Naime, ovim nagradama, znači 41 izvođenje, 33 nagrada, priznanja. Još malo pa ćemo prestići broj igranja sa brojem nagrada, što je neverovatno. Pritom postoji još jedna informacija kao hint, da se ova predstava više igrala van Niša nego u Nišu. Više se igrala po festivalima svuda u regionu nego li u Nišu. I kada se sve to zbere, ova predstava zapravo predstavlja najnagrađivaniju predstavu u istoriji Akademskog pozorišta koji postoji već 58 godina. Bravo. Samo mogu da vam čestitam. Jel svuda reaguje publika isto, na istim delovima? U zavisnosti od toga gde igramo, naravno, publika na neki svoj način to živi, ali mogu da kažem da sada u Prokuplju reakcija publike je bila stvarno sjajna. Bez obzira na sve te nagrade, mislim da je nama taj neki osjećaj nakon te predstave, kada je publika bila u nekom pozitivnom šoku, kada je bila oduševljena time šta smo mi njima dočarali, tu neku poruku koju su oni shvatili, stvarno je bilo neopisivo i mislim da je nama to i jeste satisfakcija na kraju svega. Jel zato glumci najviše vole onaj kraj predstave kad puna sala stoji i aplauzom od jedno 7-8 minuta se ispruća predstava? Pa da, ali u suštini nije to sad neko naše, već taj neki osjećaj, ta povezanost sa publikom u stvari je naša sreća i radost kada vidimo da smo nešto učinili, da njima to znači, da nama to znači, da radimo za isto, jer ostvarili smo onda nešto. Poruka? Kaži? Pa poruka koju pronosimo tom predstavom je najbitnija. Sam motiv. Pa u ovoj predstavi sigurno da. Treba više puta da se odgleda predstava da bi u stvari mogao da shvati neku poruku. Ja bar mislim, ranije, na primjer, dok još nisam bila ni član pozorišta, dok sam gledala tu neku prvu postavku, sećam se da sam gledala, ne znam koliko sam, znači bilo je pre nekoliko godina,
početku možda nisam sve uspjela da shvatim zašto je to tako, šta bi to moglo da znači, ali već kad sam drugi put gledala predstavu i naravno kada sam postala deo ekipe, je sve mnogo jasnije i onda sam tek tad shvatila šta u stvari sve znači. Šta gledamo sad u ovom trenutku? Ovo je koji deo? Ovo je sam početak predstave. Vidite, tako je. Minimalizam u scenografiji, maksimalizam u kostimografiji i raspevanost, razigranost i jedna vrcavost koja krasi čitavu predstavu i zapravo je to potez našeg reditelja Vladimira Cvejića da se o najtežim stvarima priča kroz osmeh, pesmu i igru. I onda to nekako možda više i boli. Što u svim tim stvarima o kojima mi pričamo, a postoje trenuci u predstavi gde se Čikajova Zmaj pišući svoje pesme obraćao i političarima i sveštenicima i celom srpskom narodu, svakom pojedincu koji krasi sve ovo što mi zovemo Serbija, odnosno Srbija. Tako da je bilo zaista izazovno i za nas same pronaći svoj stav o svemu tome što nam je nametnuto u smislu da nam je dat tekst i date pesme i trebalo je pronaći tu motiva. Šta mi kao glumci, ko je naš motiv da igramo u ovoj predstavi? Da li možda mi imamo neki stav koji je preko potreban da bi se igralo u ovoj predstavi? Svakako da da, jer bez toga se ne može, a onda kada se susretnete sa tim da treba da izgovorite nešto, a možda se i ne slažete privatno sa tim, eto dolazi ono čar koje se zove baviti se glumom, što je zapravo prelepo, jer ja sam se, moram da priznam iskreno, umorio da slušam Jadikovke na temu baviti se glumom i kako je biti glumac danas. U Srbiji jednostavno za mene je prelepo. I to je nekako... Gde su najbolje reakcije bile? Jel bi izdvojili... Starija ekipa to mora da kaže. Jel ima nekako? Pa ne, evo, pričate i vi. Meni na... To je bilo 40. Ne, na 39. 39. To je bilo gde? U pozorištu kod nas, u akademskom. Tad sam ja bila, hvala ti. Da, to je bila njena premijera. To sam ja gledao. Da, on je to gledao. To je ja se gledao. Da, da, da. Jeste. Pa jeste, to je jedno od izvođenja gde smo se svi kolektivno osjećali fenomenalno. A da, to je bilo onako isto neke male pauzice, čini mi se. Bilo nekako jako emotivno. Baš. Zašto? Blizu su glumci uz publiku. Publika je ustala, jako im se dopala predstava, mi smo jako radili da bi došli do toga i zbog toga nam je bilo jako drago što smo zadovoljili publiku. Jel si tad odlučio da se vratiš u predstavu? Ne, odlučio sam kad me Milić pozvao. Pre... Pa da, krajem... Iskrenost je najveća vrlina. Istina. Krajem juna nisam ni očekivao, niti razmišljao da ovo kao akademija pa ide sad kao doviđenja. I pitao me, jel bih hteo da igraš opet predstavu? Ne da bih hteo, nego molim te da igram predstavu. I tako da imali smo, eto, tri probe i otišli na festival. A kaži mi, mogu si da uskladiš i izvođenje predstave i svoje obaveze na akademiji? Pa, već sam završio tad sa akademijom, to je bilo sad. Aha, znači sve što pričamo, to je, Miloš je procenio dobro trenutak kada da, će da te pozove. Da, da, da. Ima sposobnosti i menadžer. sve što je potrebno. Kako izgledala premijera? Premijera je predivna bila, to je meni bilo jako stresno, ali lep, onaj lep stres, zato što je mene, eto isto Miloš, konsultovao se naravno sa rediteljima ove predstave, pitao me da li hoćeš da budeš umesto jedne devojke koja nije mogla da igra, ja sam rekla da hoću, jer je meni želja bila da igram u ovoj predstavi. Hoću, onda ubrzo nakon toga, tačnije dan nakon toga mi je rečeno da druga devojka isto ne može da igra zato što je povredila nogu. Tako da sam ja i njen tekst preuzela. Za 5 dana smo mi uspeli... Ali to je bila prelepa scena, Danijela, zato što smo sedeli na terasici našoj u pozorištu i Sofija koja je već bila u panici jer kako ću ovo što mi je dato, ja sam rekao opusti se, Nikola je povredila nogu, preuzet ćeš i njen deo. I ona je tu bila kao, molim. Baš je bilo u tom trenutku kako ću, da li ću moći i tako, sve misli odjednom se javljaju, međutim stvarno Sofija je lav, jedan i zato i posebno.
ali ništa znači, to ne bi bilo tako da oni nisu meni, da prvo me nisu tako lepo prihvatili, jer jeste, mi se svi družimo privatno, svi se znamo jako dugo, ali opet kada se radi predstava, radi se predstava. I tu nema više tog odnosa, mi smo dobri privatno, nego se tu radi. Tako da oni su stvarno mene super prihvatili kao novog člana te predstave. I zato smo i uspeli mi to za 5 dana, inače ne bismo mogli da nije bila ta atmosfera u pozorištu. Jel svi pomažete kad, da, se, kad dođe novi? Taj proces je bio najlepši, ja mislim. To je bilo stvarno. To uigravanje, novo. Doneli smo svi ćebad, stavili smo dole na pod, legli, pričali o tekstu, o akcentima, ispravljali akcente, dikciju, šta je tu, kako je. Prvo 2 dana i onda smo krenuli u prostoru i to je bilo baš lako. Evo se razlikovalo tvoje prethodno izveđenje u odnosu na ovo sad kada se vraća? Ne toliko, ali jest. Jedna scena je samo dodata. Da. Scena je i tekst. Da. Pošto nema likova, nego pričamo jel te stihove i onda neko preuzme moj tekst i bilo je zanimljivo na probama gde u isto vreme nas troje kažemo isti tekst. Pa ne, to je bilo moje. Da. Ali ne to, sad ja to pričam, ja sam to pričao nekad, pa ne. Dobro, znam. Dobro, jel to preuzim, ajde šta. I onda kao, ajde. Da. Šta ste radili s kostimima? Pa evo je on uzeo moj sat. To je moj kostim bio. To je moj kostim. Ne, šalim se, ali bilo je baš zanimljivo jer je trebalo isto i ovo poslednje izvođenje u Prokuplju, kad je ponovo trebalo da se svi skupimo i da krenemo da radimo i te neke probe koje su i trajale po 3-4 sata, čini mi se baš i više možda. I onda to, taj raspored ko šta i kako dok se vratimo svi u formu i onda ponovo ovaj Jovan dok se priključio. Što se sad svi smeju što se... Ovo Jovan se priključio. Ovo Jovan. Ne, mislim dok se Jovan priključio i onda tako... Ovaj, ako ste imali stvarno baš lepo iskustvo i ja kažem, ja sam stvarno srećna jer sam imala priliku sa dosta njih da radim u smislu da... Jel si mu vratila kostim? Pa jesam, uzela na kraju... Nosila si moju košulju. Dobro. To je neki... ja konstantno pronalazim način kako da im se zahvalim na jednoj stvari, a to je odluka. Trenutak odluke je da se bude deo ove predstave i da se neke stvari prolaze po ko zna koji put. Jer šta se desilo zapravo? Prva postava koja je 2014. odigrala, upisali akademije, svi otišli na akademije, neki su i ostali, neki smo i ostali, neki smo ostali 9 puta i pokušali da odemo, pa onda je, jel da se desilo to da je trebalo predstavu živeti ponovo. I onda su stalno novi ljudi nadolazili, Cveja je živi u Beogradu, inače je rođen i Nišlija, i onda je Cveja odlučio u jednom trenutku da mene postavi za asistenta režije i da ja to sa njima sve uradim, pa da kad on dođe, da on tu vidi šta valja, šta ne valja, i onda je to meni pripalo mnogo teško. Zašto? Razlozi su prvo to što sam baš ja... Baš deleko da mu je pripalo teško, sve vreme imam taj otis. A ne, pripalo je teško zato što prvo ja sam glumac i njihov kolega, mi smo drugari i jako se dobro znamo privatno i družimo se. E onda je potrebna odluka sa njihove strane da meni daju jednu vrstu autoriteta kako bi se nešto desilo. I sada šta se desilo? Kada su se vratili Jovan i Julija, o kojoj tek moramo da pričamo, sa akademija, oni su momentalno dali taj prostor da im ja ponovo kažem nešto šta treba, gde treba da se i oni podsete i sve to. Tako da je to jedna vrsta uzajamnog odnosa koji se bazira na jednoj čistoj, iskrenoj odluci da se bavimo pozorištem, što mi zapravo i radimo. Tako da je to za mene jedna vrsta blagoslova zbog kojeg se ja inače i bavim ovim čime se bavim, a to je taj prelep odnos sa ljudima i kada se to prenese na scenu, a da nije privatno, nego da je nešto novo, nešto drugo, nečije tuđe cipele, to je za mene nešto što, čime ću ja, ići ću za tim celog života. Pre nego što pogledamo reklame i raspustimo Sofiju, morat ćeš da najaviš reklame. Morat ćemo mi da otpevamo nešto. Ali hoćemo, ali samo prvo da pitam Jovana zvanog Žiku. Kako si prihvatio Miloša kao reditelja, kao neko ko stoji iznad tebe, ko deli zaduženje, ko donosi odluke, a zajedno ste počeli? Sve ste rekli sad. Upravo tako. Kako? Kao reditelja, kao neko koji je iznad mene, kao, jer kad se radi, mislim, ne znam sad kako to da objasnim, ali to je ako je on autoritet, on je autoritet i slušamo njega.
da bi, jel te, bilo uspešno. Tako da prihvatio sam ga upravo tako kako ste rekli. Profesionalnost. Profesionalnost, pre svega. Hoćete da, e, ali mora Sofija da najavi reklame. Sofija, izvini, to je pravilo ove emisije koje smo uveli od njihovog gostovanja, da goste najavljaju reklame. Prvi blok, EPP-a ćeš da najaviš ti. Hoćete prvo da pevate? Ajde prvo da pevate, pošto vi u ovoj predstavi sjajno pevate. Ajde, nema prostora za igranje, ali... Da, samo da nađe mi to nas. Svišano je nađe, skomera mi potpisan. I svršeno je mađirskom merom i potpisano, zlaćanim perom i proslavljeno gospodskim pirom. Srpska propast zove se mirom. Poštovani gledalci, ostanite kraj malih ekrana, idemo na kratki predah. Stand-up Serbije, kažu moji večerašnji gosti. Sofija nas je napustila, a u studiju su nam ostali Miloš Unić, Jovan Petrović, Jovan Živković i Milica Dimitrijević, dva Jovana koja su od večera zvanično dobila nova imena, Petar i Žika. Pošto sam ja tako odlučila, a vi ćete posle sledeći da najavite sledeći blok reklama i dobro, ovo to je Miloš odlučio da bude nagradna igra. Tradicionalno izvlačenje kuglica. Kad pričam o ovoj predstavi, ljudi sebe prepoznaju u toj predstavi. Miloš reče da je to predstava po motivima Čika Jove Zmaja, pesama koje smo svi znali kao deca. 41. izvođenje, da ne bude greške. Kako prepoznajete vi publiku? Kad znate u kom trenutku ona vas razume i ona vas čita? Kada nas podro gledaju. Kada nas posmatraju najviše, kada... Uvek reaguju na istim delovima, predstave ili ne? Pa. Gde je najveća reakcija? Gde dobijete najveći aplauz? Šta? Kako glasi replika? Možda je najbolje da najiskusniji kaže. Pa ja se trudim da što manje pričam, ali je ponekad to neizbežno. Zapravo, suština svega je da je svako igranje kao prvo. I svaki put je kao da je prvi put i svaki put se dešava nešto novo. I to je ono za čim ne smemo mi glumci prvo da žudimo, a to je da odigramo kao što smo nekad igrali ili da tražimo od sebe da igramo isto. S tim u vezi nijedno igranje nije isto, niti identično. Samim tim, u zavisnosti od tog trenutka kada se dešava scena, reakcije su drugačije u svakom izvođenju. Tako da su reakcije svaki put onakve kako mi igramo. Zavisi od nas najviše. Mm-hmm. Tako. Ali ono što ne smemo ni da zaboravimo je da je i publika najvažniji faktor u pozorištu, jer bez jednog gledaoca i jednog glumca nema pozorište. Za pozorište samo... I publika je drugačija. To dovoljno. Tako da se to dešava. Dešava se da se stalno nešto novo dogodi, tako da imamo i neke nove reakcije na mestima na kojima zaista mi ne očekujemo. Da, to je najzanimljivije. Negde gde potpuno ne očekujem da ću dobiti reakciju uopšte, to zapravo bude najeksplozivnije. I onda kao, pa da, to je taj deo, sad i ja kontam zapravo zašto je njima bilo. Jer stalno se ljudi pronalaze, što jeste cilj, po meni, predstava da ljudi nađu sebe kroz gledanje. Tako da, najdraže mi je kad se ljudi pronađu baš u ovoj predstavi. Jer ovde indirektno napadamo ljude, državu i nas same, što retko ko i radi. Jeste imali problema zbog te predstave? Ne. Ne, ne. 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 Zato što je ona postavljena na jedan nivo koji zahteva intelektualno uključivanje svih sfera svog bića da bi se neke stvari zaista onako razumele. A kada se neke stvari prepoznaju među ljudima i kada ljudi prepoznaju neke stvari, javi se ta vrsta otklona od toga. Ili je jedna vrsta otklona, pa dobro, to nisam ja, ili je ovo sam ja, ali ovo je samo predstava. I onda u tome mi dobijemo čitavu jednu tipizaciju šta sve može da se desi i zapravo kako i mi reagujemo. I to je ono što bi trebalo da se dešava i zašto se mi na neki način borimo, a to je da kada odemo u to pozorište, da nam se nešto desi. Da li je to promena u razmišljanju, da li je to promena stava, da li je to razuverenje, da li je razočaranje,
Da li je to neka istina, jer pozorište treba da bude ogledalo svega onoga što mi danas živimo i samim tim mi tragamo za tim istim ogledalom. Ja kao glumac volim da odem u pozorište i volim da mi se nešto desi. Istina. Volim da ne, to je isto i sa knjigom, to je isto i sa slikom, to je isto i sa filmom. Umetnost. Tako, umetnost kao takva bi trebalo da menja. Tačnije, ali ne imperativ da se stalno nešto menja, nešto mora da se zadrži, ono što je kvalitetno, ali ona mora da nam uradi nešto. Ostavi utisak. Da. Je li ima improvizaciju u predstavi? Nažalost, ima. Prokuplju je bilo... Nažalost. Neverovatno. Bilo je. U kom trenutku ko odluči da se improvizuje predstava? Pa to spontano dođe, ja mislim. Da. Previše smo bili nekako spontani. Jel to znači da ste se opustili ili šta ne, znači? Ne, to znači da smo mi bili u fokusu, ali da smo se borili muški. Svaka kao čast, nužna potreba, mislim da improvizacija dođe u svet. Borili smo se jedan za drugog, svi zajedno. Smo stajali, jedan pođe, svi pođu, istog trenutka jer je sve u taktu, cijela predstava je u taktu. Da, i sve to što smo je Milica, zašto je to bilo neki... Pa zato što je to i možda i najteže zbog te predstave, zato što je sve na takt. Da. Mnoge stvari, mnoge scene imamo da radimo svi zajedno, na pokret. I osim Julije, koja je kao naš voditelj. Šta je ona u stvari? Julija je zapravo onaj najbitniji član. Ona je vodnik. Tako je. Da ispričamo priču o Juli. Interesantna je priča o Juli. Interesantni iz više razloga. Pre svega, Julija Petković je jedan devojčurak iz Niša koji je sa svoje 22 godine trenutno student Akademije umetnosti u Novom Sadu kod profesora Borisa Isakovića, sada je upisala četvrtu godinu, od oktobra na četvrta godina, što znači da je za godinu dana ona diplomirana glumica Nišlika. Julija Petković je 2014. došla u ovu predstavu kao neko ko nije ni prošao audiciju. Već je zapravo Vladimir Cvejić, ona je pitala da li ona može da prisustuje probama, da samo gleda, da uči. I onda je Vladimir Cvejić u jednom trenutku, pošto smo imali neke delove teksta za koje nismo znali u tom trenutku šta ćemo, kako ćemo, Vladimir Cvejić je povukao Juliju sa sobom i rekao, sad ćeš ti tu. I zapravo je Julija od nekog ko nije ni prošao audiciju postao glavni lik i protagonista ove predstave, s obzirom da ova predstava ima dva lika, to su Julija i svi ostali. I onda se jednostavno desilo to da je suština naše koleginice i prijateljice Julije Petković, koja danas nije mogla da bude sa nama, ali imala ogromnu želju koju ovom prilikom pozdravljamo, je da je to jedno neverovatno biće, jedna, pa i sada mogu da kažem, neverovatna glumica. Naravno sam ja imao tu čast i privilegiju i da igram sa njom i da vidim i da se družim privatno sa njom i da me konstantno iznenađuje svojim bićem koje je nesvakidašnje. I da eto te 2015. Tačnije 2014. ja se izvinjavam na Urban Festu, tako je, nakon premijere smo igrali na Urban Festu ovde kod nas u Nišu. Ona je dobila tada nagradu za najbolju epizodnu ulogu na festivalu. Upisala akademiju, otišla na akademiju, vratila se i u trenutku kada glumica koja trenutno igra ovu predstavu nije mogla da igra, ja sam pozvao Juliju i pitao je da li bih htela, pošto si i ti na raspustu kao Jovana. I ovo su sada one menadžerske sfere koje naravno spadaju pod sve ovo što se zove pozorište. I onda je Julija se na to odazvala vrlo rado, što je stvarno bilo drago. Bio sam pod znakom pitanja i ja sa samim sobom da li će ona to prihvatiti. Zapravo je to bilo glupost sa moje strane, naravno da je ko jednom bude član akademskog, zauvek je član akademskog i to je suština našeg teatra. Julija se odazvala, odigrala predstavu i dobila nagradu za glumicu festivala. Bravo. A to je ono što mi često zaboravljamo i to je ono što je meni zapravo najdraže. Te sve brojke ništa ne znače ukoliko se ne obrati pažnja na put koje je pređen da bi se došlo do ovoga sada. To je ono što mene u životu i generalno interesuje i šta mene privlači i šta meni stvari izazove. Put, ne cilj. Cilj je logična posledica našeg puta u kom smo se ili trudili ili nismo. A zapravo je Julija pokazala od starta šta znači jedna vrsta istrajnosti,
i šta znači jedna vrsta jasnog i razumnog usmerenja ka nečemu, nagrada za glumicu festivala je nešto što njoj apsolutno pripada. Čak i posle tri godine, čak i posle toliko neigranja ove predstave, čak i nakon svega toga, a verujte da je meni prelepo u mojoj glavici, što ja imam priliku da sve to, taj tok i sve te ljude koji su došli, kao ono da čekam slatko i voda, da ih dočekam i da sa njima proživim nešto po 41. put iznova. I stalno pitam sebe šta je to što tebe i dan danas drži tu i dan danas mnogi ljudi su otišli. Šta je to što ti dan danas drži? To je suština onoga što se u meni zove pozorište. Zašto sam ja otišao u to pozorište? Tražio sam jednu vrstu utehe koja se zove da je sve ono što sam ja kao biće koje je spoznalo sebe pre tih 7-8 godina kad sam došao u akademsko pozorište, tražio sam jednu vrstu utehe, a to je da sam video da ovaj svet i život malo drugačije vidim. I da imam tu potrebu, da iznutra proživim neke stvari. Fascinirala me prilika i taj blagoslov da imaš priliku da proživiš, pa makar i na tih sat i po vremena, nečiji tuđi život. Da progovoriš u nečije tuđe ime, koje je samo slovo na papiru, a zapravo glumci oživljavaju taj tekst i čitava ova naša profesija služi tome šta je napisano i glumci i pozorište oživljavaju to što je napisano, tako da mi ne bismo možda ni pričali o Čikajovi Zmaju da se njegova umetnost svela samo na to da mi pročitamo njegove stvari, možda evo. I u tom širem kontekstu i nadam se da se apsolutno razumemo koliko je čast jednostavno biti deo ove priče, zato što pruža mnogo toga. Jel si se zato i ti vratio? Kad si rekao malo čas, kad te Miloš zvao, ne da hoću, nego primi me. Moram. Jednom akademski, pa, zauvek član akademski. Da. Uglavnom, ljudi to gledaju kao amatersko pozorište. I kao tu samo igraju amateri. I bilo je problema od nekih mojih prijatelja i šta ćeš tamo, kao ti si sad profesionalac, za Boga, druga godina fakulteta već profesionalac, sad ćeš tamo su amateri. Naprotiv, ovo su veći profesionalci od profesionalaca. Mislim, nisam imao toliko prilike da igram i sa profesionalcima, ali znam koliko ovi ljudi vole, što je najbitnije, koliko vole ovo što rade. Mislim da to najbitnije za bilo koji posao na svetu, naročito za ovaj, ljubav. Da čovek voli ono što radi. Očigodno da svi volite to što radite. Ispustila sam ja tokom emisije 415.07.03. Pridružite nam se ako želite malo da ćaskamo na temu glume, na temu budućnosti ovih mladih ljudi. Vidjet ćemo nešto kasnije. U stvari možemo i sad drugi blok reklama, pa da nastavimo dalje razgovor. Posle reklama da uključimo ponovo telefone. Ajmo sad na... Hoćete vi da ne javljate, Pepe? I ajde dva Jovana, odnosno Petar i Žika. Kako bismo ne javili? Ajde sad, vi ste, pošto vi glumci. Žiko, molim. Ne, mene je sramota. Šta da kažem? Poštovana publiko, sledi drugi blok reklama. Nastavljamo dalje razgovor sa našim gostima. Sad verovatno deluje im smešno, pošto smo upravo pričali o tome, kako bi ja to rekla onako. I ta vaša predstava, da ne volim ovaj posao koji radim, rekla bih, dobro, i ta vaša predstava, kakvi su vam dalji planovi, Milice? To je bilo pitanje. Ja sam to dobro izvela. Dobro. Moram još da vežbam. Šalim se. Što se tiče planova, pa ne znam, moj dalje plan da se igramo, što se tiče predstave, naravno ako bude i neki festival u pitanju, naravno uvek ćemo se rado odazvati i tako. A van zemlje? Šta ćemo sa tim festivalima van zemlje? Kako su vaše ambicije? Kako se inače stiže do tih velikih festivala van granice zemlje? Pa evo, informacija koju stalno zaboravljamo da kažemo, a to je da je stand-up Serbije početkom juna konkurisao za internacionalni i možda i najveći
festival amaterskih, odnosno studentskih pozorišta u Moskvi. I stand-up Serbije je ušao u najužu selekciju da igra na tom festivalu u Moskvi, međutim, ono što je slučaj sa tom Moskvom je da niko nikada iz prvog puta nije upao tamo. Mnogi... Što ne znači da možda neće. Tako je, upravo je to, kada smo videli da su, da izbacili su jedan kao najavu i reklamu za festival i kada je se onako označila država Srbija i Srbije iskače insert iz ove naše predstave, ja sam bio presrećan. Zapravo put do međunarodnih festivala je komplikovan iz više razloga. Prvo, mi pripadamo Akademsko pozorište Studentskog kulturnog centra. Studentski kulturni centar, dakle, u svom sastavu nema samo sektor koji se zove pozorište, već postoji tu i mnogo, mnogo sektora. Tako da tu je pre svega takođe potreban novac. Međutim, nije ni taj novac toliko presudan koliko je zapravo presudno naći festival i naći svrhu. Jer ne sme idanje na festival biti samo sebi svrha, nego šta želimo mi zapravo tim festivalom i tim idanjem na festival, jer se ekskurzije i festival razlikuju u mnogo čemu. Stand Up Serbia je bila na međunarodnom festivalu u Kestenburgu, u Banja Luci, gde smo prošli jako dobro, nismo osvojili na tom festivalu ništa, ali zaista tu su dolazila pozorišta iz čitavog sveta. Tako da smo imali eto tu priliku da učestvujemo na tom međunarodnom. Svakako, i ono što mogu zaista da kažem sa ponosom, da svi ljudi koji su u upravi Studentskog kulturnog centra zaista žele i pomažu nam na raznorazne načine i žele ovo isto što i mi, i ja se nadam da ćemo se svi kolektivno potruditi da sada krenemo sa međunarodnom scenom, jer se pokazalo da možemo, jer smo i sa predstavom Hodači, koju je pravio Francuz, bili u Francuskoj mesec dana, igrali pred Francuzima, priču o Nišu. Tako da sve može, samo treba pronaći dobar ključ, dobar plan, isplanirati i naravno sve to želeti i hteti i ne odustati od toga. Da pojasnimo priču o Hodačima i igranje u Francuskoj? Hodači je projekat, idejni tvorac Hodača je Gianni Gregory Forné, on je francuski putopisac, glumac, muzičar, živi i radi u Bordeauxu i on je preko projekta koji je Francuska ambasada u saradnji sa Studentskim kulturnim centrom, sa Francuskim institutom i sa ambasadom Srbije, ambasadom Francuske, napravili su projekat gde je Gianni Gregory Forné u jednom trenutku bio na Sićevačkoj koloniji, gde je predstavljao svoj rad, odnosno svoju zbirku pesama i svoju predstavu. I nakon toga je taj isti reditelj došao u Studentski kulturni centar i zamislio da napiše priču o Nišu, o mladim ljudima u Nišu, njihovim životima ovde. I onda je on to napisao i došli smo na ideju, pošto je došlo u Akademsko pozorište, da nema razloga, a da od toga ne nastane predstava. I onda je još unapredio tu svoju ideju, pa je ta predstava zapravo bila unikatna i to je ono alternativno pozorište za kojim mi kaskamo, debelo, a kada se pojavi, ono nekako deluje kod nas i apokaliptično malo i preti da uguši neke osnovne postulate pozorišta. A onda se svim tim, Gianni Gregory Forné predlaže da predstava bude miks pozorišta i filme. Tako da smo mnogi kadrove snimali, pejzaže Niša u novembru, u decembru, i priča o Nišlijama i o mladim ljudima u Nišu. Nažalost se Gianni Gregory Forné zadesio u trenutku i bio u Nišu kada su neka dešavanja koje nisu ni malo prijatna se dešavala za Niš i kada su se dešavala oduzimanja života raznoraznih, i ta tema ga je jako pogodila i video je strah i kod nas. I onda je sa nama imao intervjue, mi smo toga napravili priču i taj projekat, finalizacije tog projekta je zapravo bila da se ta predstava odigra u Francuskoj. I onda je bilo zanimljivo da mi koji pričamo na srpskom, dva glumca Francuza sa strane, pričaju preko našeg tona, tačno i sinhronizuju nas. I mi smo tu predstavu igrali u Beržeraku, u Bordeauxu, Limožu, Parizu. I reakcije su bile neverovatne. Igrali smo na Molijerovoj sceni u Bordeauxu, što je za mene jedna od najvećih časti koju sam doživao. I to je sve može. Sve može zapravo i priče. Desio se jedan trenutak, ja se izvinjujem što oduzivam vreme
pričamo o stand-up Serbiji, ali ovo je sada jedan trenutak kada smo... Dobro, ja sam skrenula malo s temu, upravo iz tog razloga, da čujemo i taj deo. Kada smo bili u Bordeaux i ta priča o hodačima i nekako kao highlight svega toga je hodaj i diši, kada nemaš ništa, nikakvu preporuku da bi dobio posao koji želiš ili da bi išao tamo gde god ti hodaš, spasavaš ono malo što možeš, ono što se još uvek pokreće u tebi, ta nezadovoljena želja, osim ako nije u pitanju žeđe. I taj neki highlight kroz te pejzaže sivog Niša, a šarenog i prelepog kroz ljude koji ga čine, je izazvao jednu vrstu emocije kod Francuza koju ja nisam video ovde. Ovde predstava nije bila prihvaćena. Gotovo uopšte. A onda tamo, još kada se zadesio neku publici koja je iz Srbije, pa se zadesila devojka koja je već 15 godina u Bordeauxu, ali je rođena Nišlijka, koja nije mogla da zaustavi taj naboj svega što je pokrenulo to što je ona videla sve te pejzaže i prepoznala i neke od nas i te priče koje konstantno kruže, a to je ta, to je ta ljubav, to je to gde mi konstantno idemo, gde se mi krećemo konstantno. Ko glumi od vas u hodačima osim tebe? Nisu oni imali prilike da budu u hodačima, oni su došli kasnije, ali eto, to je nekako meni za sada jedan od najvećih highlightova, zapravo poente koje mi se desilo u akademskom pozorištu i to što mi akademsko pozorište pruži. A video sam mnogo i naučio mnogo u Francuskoj, video njihovu misao na temu pozorišta i glume i video koliko se razlikujemo. Razlikujemo se u mnogo čemu, pa tako i u pozorištu. Dakle, i tvoje poznavanje francuske kulture i svega što ima veze sa francuskom poprilično odskače od svih nas, ali bit će prilike te pozovemo i na tu temu. A kako je reagovala publika u Banja Luci? U Banja Luci? Ja nisam igrao u Banja Luci. Eto, opet. Ponovo se opet moram. Ali igrali smo Zevs, smo igrali u Banja Luci prošle godine, a oni su stand-up Serbije igrali pre 3 godine. Tako, tako, pre 3 godine. Na tom festivalu bilo je prelepo, igrali smo u gradskom pozorištu Jazavac, žiri nas je pohvalio, rekli su nam šta su imali, šta su nam zamerili u tom trenutku, opet je neka kombinovana postava otišla u tu Banja Luku jer su neki upisali, neki uopšte nisu bili u zemlji, više ocelili su se. Tako da je taj put opet bio neverovatan. I ta prilika, suština festivala, ako se uzme u onom pravom smislu, je prelepa zato što retko na kojim festivalima vi imate priliku da vidite sve predstave koje učestvuju. Mm-hmm. Mi smo u Prokuplju gledali samo, nismo ništa zapravo gledali, nego smo igrali, otvorili festival, došli na završno večer na dodelu, odgledali predstavu Tuzlanskog pozorišta, između se desilo još 6 predstava. Tako da, meni je to krivo, volio bih da postoje festivali na kojima mi jedni druge možemo da gledamo. A šta je vas prečulo da gledate druge predstave? Konkretno, Prokuplje nije daleko i Prokuplje nije problem. Desi se mnogi festivali u kojima mi nemamo priliku da gledamo. I mi imamo naš festival Urban Fest i trudimo se da učesnici što više ostanu i da gledaju jedni druge. Jer evo, mi smo i sad ušli u novi proces u Akademskom pozorištu sa novom predstavom. Taj značaj kada jedni druge gledamo, jednim drugima kažemo šta vidimo i kako jedni drugima pomažemo, to je neverovatno i to je ono bez čega pozorište ne može. Koliko je Jovanovo iskustvo, Jovano zvano Žike, bitno za rad čitave grupe kada sada ponovo postavljate, odnosno priključite tebe u predstavu, koliko je tvoje iskustvo sa akademije važno tvojim kolegama? Jel te pitaju, jel razmenjujete iskustvo? Pričate o tome? Nisu me ništa pitali. Zaista. A ti se nisi nametao, nisam. Nisam, ja čutim i čekam. Ako me pitaju, ja ću da dam odgovor ili nisu me valjda. Niko ništa nije pitao. Ništa. Nisi ni probao da im kažeš, ljudi, ovo nije dobro tako, to treba da radimo. A to ne bi bilo dobro. Ne bi, zašto? To ne bi bilo dobro. Reditelj bi se naljutio. Evo ga, on sad zna. Tako da ja sam čutao, slušao, radio i sve je bilo trpeo. Trpeo. Šta je trpeo?
Ne, šalim se. Ali neko, ja bar nisam tu neku razliku osjetila kad je on došao, Julija. Naravno, eto, kao mi smo amateri, ali zaista ta ljubav i opet to neko znanje koje smo mi stekli u akademskom nam pomaže da, eto, mi možemo da igramo sa njima i da se ne osjeti neka značajna razlika, naravno. Jel kradeš nešto od njega što je već nešto? Naravno, vidim nešto drugačije, nešto novo što možda kod sebe ne prepoznajem ili nisam možda neku veštinu otkrila i naravno da je značajno to ono što je Miloš rekao, da mnogo znači kada posmatramo jedni drugi, da je to neprocjenjivo, jer onda tada možemo da vidimo šta je dobro, a šta loše, šta možda nama nedostaje i onda na koji način da dođemo do toga i da popravimo. A s druge strane, i taj neko od nas može da čuje nešto novo. Šta si ukrala od Jovana? Sako. Sako. A da. To smo čuli na početku, ali kradeš ti veštine ili tako? Ne samo od Jovana, nego inače. Sam se usetio nekako bolje, snažnije, zato što su oni tu kao iskusniji od mene. Jel vučite jedni i druge? Pomažete jedni i druge? Da. U ovoj predstavi se sve svodi na to. I energija koja je... Jel to presudno da bi predstava imala ovakav život kao što ima vaša predstava? Ne samo broj izvođenja, nego ta interakcija prvo među vama, pa onda se publika. Da. Jako je bitno ne samo i za predstavu, nego i za samog glumca da upravo krade od kolega iz predstave, gledajući druge predstave, gledajući filmove, da konstantno krade i razmišlja, i zato je bitno što međusobno sebe gledamo i recimo njegova ideja meni možda nikad ne bi pala na pamet. I onda on meni kaže, mi to probamo, ja njemu kažem svoje mišljenje i konstantno to razmenjujemo te ideje i misli i onda se stvori odlična priča. To je ono poverenje o kojem pričamo čitave večer. Da. Verujete jedni drugim. Naravno. A šta je najvažnije na sceni? Isto to. Koncentracija, da verujemo jedni u druge, da verujemo to što pričamo, da stojimo iza toga što pričamo, da imamo odnos. Vera u ono što radimo, to je najbitnije. Da verujemo to šta pričamo i šta radimo. Da uđemo nadahnuti, da se vidi da volimo to da radimo. Da se radujemo. Mislim da je to najvažnija stavka u čitavoj toj. I igramo. I igrate, da. Jer bez toga ne bi ništa ni postojalo. Opet kažem, sve ovo iz ljubavi radimo i onda to se i vidi. A samim tim to poverenje i taj odnos koji mi imamo nas drži onako zajedno i to ne može da se pomakne, taj neki most koji smo mi zajedno stvorili, ta veza koja je jaka. Koja ti je najdraža, najvažnija replika tvoja u predstavi? Moja? Pa ne znam, ja više volim ove neke zajedničke. Ima jedna replika gde kažemo, umetnost se ovde slavi u sred Niša na predstavi, recimo to. Ili ima gde pominjemo Jovu Zmaja. Tako imamo neke možda, onako, važno, mislim, svaka replika je važna, ali neke možda koje nose neku jaku poruku, to jest nešto što će publika lakše uočiti, a mi time kažemo dosta. Njih dvojica već razmišljaju koja je njihova omiljena. Da, ja znam koja je. Ali su to grdne muke. To mi je bilo. Ali su to grdne muke. Šalim se, ne znam, razmišljam, ali... Nemoguće, zato što se sve nadovezuje jedno na drugo. Da. Laž umuknu, nebo se isceli. Kada smo igrali predstavu prošle godine na maratonu, naša koleginica Barbara, koja igra tu ulogu koju igra i Julija, nama je počela, mi smo igrali napolju, pošto je maraton na otvorenom, počela je kiša da pada polako i onda je sve išlo, jače je padala, mi dalje igramo predstavu, niko se ne sklanja. Mi smo čak ležali, čini mi su u tom da, sve. Ležali smo i onako kiša osjeća kako mi pada i Barbara izgovara repliku, laž umuknu i nebo se isceli i kiša staje i ja odavte ovako. Ne mogu da verujem, to je bio prelep osjećaj. Kakav sjajan trenutak. Prelep osjećaj. Aplauz posle toga. To je i moja omiljena replika. Jeste, i replika koja dolazi na samom kraju predstave i koja sudbonosno nekako proklamuje ono šta je suština i
nas i sa čime se mi borimo na svakodnevnom nivou, a to je ta laž. I kako je to Čekajova lepo rekao, laž, umuknu nebo se isceli. Iscelitelji su nama poznati i mi iscelitelje nazivamo svecima. A zapravo ne shvatamo da i mi možemo jedni druge da iscelimo ako eliminišemo nešto što se zove laž. Kako je budućnost ove predstave? Rekli smo, 50. izvođenje će biti posebno. Do 50. Želja reditelja za 50. izvođenje je da svih 18-oro, koji su ikada igrali u ovoj predstavi, igraju ovu predstavu, tačnije da krene prva ekipa, pa da upadne druga, pa treća, pa četvrta i peta. I Unić sve vreme. I ja sada shvatam da ću ja biti opet sve vreme na sceni. Da. Ali dobro, ja to volim, meni to nije teško. Ja se s sobom mislim kako da organizujem emisiju sa vas tu sami, u ovom slučaju, to jedino nije jasno, ali imam vremena smisliću nešto. Možemo mi da budemo u akademskom i da se direktno uključimo. Može, može, tehnologija napredovala, može. Da. Tako je, vala, eto, kad nam je to omogućila, možemo i da dođemo jedni do drugih lakše. Mislim da je život predstave u budućnosti jednak kao što i do sada bio, postoji ta jedna doza neizvesnosti, u smislu, evo, sada nam Sofija odlazi, Sofiju će neko morati da zameni, njena zamena je Nikolija, možda i Nikolija ja Sofina, možda Jovan od septembra, jer neki rokovi na... Je li ima interesovanja? Dakle, vraćate se... Oni se vraćaju na akademije. Da, vraćaš se na akademiju. Da. Kada budeš završio akademiju i Miloš te ponovo pozove... Naravno. Naravno. Naravno, da. Uvek. Ja ću sad vrlo... Sada je ovo i dokumentovano, Danijela, da je on rekao naravno, pošto predstoje dve jako teške godine za njega na akademiji, tako da ukoliko se nešto bude promenilo, ja imam javni dokument da je on rekao naravno. Nema šta da se promeni, ja sam garant da će to da bude tako. Može to negde da se... Uživo smo išli. U septembru? Možda probam, odnosno možda probam. Probat ću Akademiju umetnosti u Beogradu. Pa vidjet ćemo, ako ostanem, ostao sam. Držimo pesnice, šta god da se desi, dakle, čak i ako uspeš, sigurno sam da ćeš i ti kao i tvoj imenjak da se vratiš. Jednom u akademskom, uvek u akademskom. Dakle, ja imam dovoljno vremena da smislim kako vas 18. da stavim u ovaj naš prostor, do 50. izvođenja, ali ja se nadam da ćemo se sresti i pre toga. Hvala vam puno što ste nam bili gosti, što ste našli vremena za naše gledaoce. E, hvala na divnom druženju, pre svega, hoćete pevati za kraj nešto. Imamo, je li ima neka pesma koja bi nam sad ovako završila emisiju? Da ja ne moram da kažem, dragi gledaoci, potražite nas na sajtu tvzonaplus.rs i na društvenim mrežama, to već znate, to je uobičajena odjava, dok se oni dogovore. Sve što ste propustili možete potražiti i na sajtu i na društvenim mrežama, a mislim da su oni već smislili pesmu za kraj. Da, da će... Stand up, Serbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sad se probudi. To je kraj.